Bez uputa i bez zakazivanja, građani koji imaju ili nemaju zdravstveno osiguranje i ove nedelje mogu na besplatne preventivne preglede i u Pirotu. Da obave fizikalni pregled, znači pregled po sistemima od strane lekara, takođe da im se izmeri krvni pritisak, da se uradi EKG, da se uradi kompletna krvna slika, glikemija i ultrazvuk abdomena. Ideja je da se sačekaju rezultati i da sa nalazom krvne slike i sa nalazom glikemije građani nakon toga idu na pregled. Znači, ko želi da radi laboratoriju, prvo radi laboratoriju, a posle ide na pregled kod lekara. Pregledi su od 8 do 17 sati i svi će biti u prostorijama bolnice. Novine pri prijemu građana koji dođu na pregled. Građani će ulaziti u poliklinički deo opšte bolnice Pirot i tu u centralnom hodniku bit će prijemni sto. Dočekat će nekoliko sestara, obavit će razgovor i podelit će im kartone. Objasnit će im detalje gde će i kako će da se kreću i gde će koji pregledi da budu obavljeni. Ko želi može da uradi jedan ili više ili sve preglede koji se rade tog dana. Svi građani kod kojih to bude potrebno na osnovu rezultata pregleda od ponedeljka će biti upućeni na dodatne dijagnostike. U pirotskom zdravstvu se nadaju da će prevencija značiti i smanjenju gužvi u ambulantama. Preventivni pregledi su i još jedna prilika, navode, za neposredni kontakt sa građanima. Da vidimo koji su to nedostaci po njima u organizaciji naših pružanja, u stvari zdravstvene zaštite, da dobijemo određene sugestije kako bi mogli da prevaziđemo probleme sa kojima se oni susreću, kako bismo popravili kvalitet pružanja zdravstvene zaštite na našem području, u Domu zdravlja i naravno u opštoj bolnici Pirot. Dve ustanove zajedno realizuju preglede u sklopu akcije na nivou države. Nadaju se da će ova akcija uticati na povećanje svesti građana o značaju prevencije. Kažu, najveće interesovanje u Pirotu do sada je bilo tokom nedelja kada su rađene analize hormona štitne žlezde. Preventivni pregledi biće organizovani i narednih nedelja.